Pripreme za otvaranje kampa uveliko su u toku i organizatori kažu da će sve biti završeno do ponedeljka, za kada je planirano otvaranje. Oni očekuju približan broj posetilaca kao i prošle godine i najavljaju pojačane spasilačke ekipe na štrandu, kao i to da će vatrogasci i hitna pomoć biti na raspolaganju sve vreme. Za kampere će biti obezbeđen parking kao i mesto za one posetioce koji na festival dođu svojom kamp prikolicom. Kako bismo što bolje očuvali teren koji smo dobili na korišćenje, deo sa kamper vozilima će se nalaziti izvan samog terena štranda, bukvalno sa druge strane dolme, a sada kako je kej renoviran i kako postoji stepenište i pristup je lak, mislimo da neće biti problema. Tamo će se isto nalaziti i parking za vozila posetilaca Exit Village-a, tako da će zapravo oni će koristiti sve većinu sadržaja u samom Exit Village-u. Mnogi posetioci štranda, posebno zakupci kućica, smatraju da Exitovom kampu nije mesto na gradskoj plaži. Oni su pisali i peticiju zbog toga, ali ona nije usvojena. Dosta ljudi je potpisalo i stvarno, dosta ljudi se ne slaže sa ovim. Međutim, šta je tu? A ja lično mislim da su tu nečiji sinovi, prije svega momci iz Evropske zajednice koji su mnogo, mnogo kulturni i vaspitaniji od nas. A to uopšte nije za štrand. Normalno za štrandu vidite koliko ima male dece, koliko ima i penzionere, oni koji nisu, ne spadaju tu kategoriju da Exit spada, publika Exita. Tako da mislim da je to pogrešan potez. Neće biti mnogo loše ako se budu pridržavali uslova i načina na koji Novosađani čuvaju svoju najlepšu plažu. Iako je ostalo dosta posla do završetka radova, Exit Village otvorit će vrata za posetioce u ponedeljak ujutru. Oni koji nisu obezbedili karte za kamp mogu to uraditi na recepciji Exit Village-a koja će raditi 24 sata dnevno. Kamp će biti otvoren 9 dana.